Poštovani članovi odbora, poštovana ministarko sa saradnicima, otvaram drugu sjednicu Odbor za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova. Konstatujem da ukupno je prisutno 14 članova odbora i za ovu sjednicu predlažem sljedeći red. Dnevni red pod 1. Predstavljanje planiranih aktivnosti Ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. I to predlažem da bude jedina tačka na današnjem dnevnom redu. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Ako nema drugih predloga, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Pošto ovde nema glasanja elektronskog, glasat ćemo dizanjem ruke. Ko je za? Jednoglasno smo usvojili dnevni red današnje sednice. Prije prelaska, odnosno konstatujem da je usvojen dnevni red druge sednice odbora. Prije prelaska na dnevni red po utvrđenom dnevnom redu, odbor bi trebalo da se izjasni o zapisniku prve sednice odbora. Zapisnik vam je dostavljen putem maila. Da li ima primedbi? Ako nema primedbi, stavljam na glasanje zapisnik. Ko je za? Konstatujem da je jednoglasno usvojen zapisnik prve sednice odbora. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Otvaram prvu tačku dnevnog reda, predstavljanje planiranih aktivnosti Ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Prije nego što dam riječ uvaženoj ministarki, želim da joj na početku ovog mandata u svoje, a verovatno i u vaše ime, poželim srećan i uspješan rad. Mislim da je ovo ministarstvo jako potrebno našem društvu. Prije svega zbog ovog nasušno bitnog društvenog dijaloga koji će, čini mi se, ovo ministarstvo inicirati. I eto, dajem riječ ministarki da kaže nešto o planiranim aktivnostima ovog ministarstva. Zahvaljujem predsjedniku, sekretaru odbora i na volji i na efikasnosti da se ova sednica zakaže i hvala svima vama koji ste i u uslovima pandemije koju živimo danas prisutni da bi zajedno odlučivali o tome kako bolje da živimo uz uvažavanje i poštovanje ljudskih i manjinskih prava i uz ustanovljen društveni dijalog. Skupština je ne samo Ustavom i zakonom najvažnije u tom poslu. Skupština je meni naravno najvažnija za sve poslove koji u Srbiji treba da se obave. I hvala vam i za poverenje vama koji ste glasali za vladu, pa onda i za ministarstvo koje vodim, i hvala i onima koji nisu, zato što je ministarstvo odgovorno i jednima i drugima, gde god da su. Da li u Skupštini ili bilo gde u Srbiji, i to ćemo pokazati delima. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog odgovara za svoj rad nadležnom odboru u Narodnoj skupštini. Vama odgovaramo za sve što radimo dobro, vi ćete kazati da li je to tako, za sve što radimo loše takođe ćete kazati, uz preporuku kako da popravimo to što smo propustili da uradimo dobro. Dakle, odgovaramo vama, svim narodnim poslanicima, i to je ustavna i zakonska obaveza, ta ona je osnov da se ministarstvo koje je trenutno u završnoj fazi formiranja svojim predlogom i planom rada za 2021. godinu obrati prvo vama za komentare, predloge, kritiku, opaske i da se tako podvrgnemo formalnim oblicima kontrole kao i saradnje u godini pred nama. Mediji su razni bili zainteresovani, razne društvene grupe za to šta će da radi ministarstvo. Čvrsto stojim i to sam dokazala kao i saradnici na stavu da su prvi koji treba da čuju
u kojoj je fazi stvaranje ministarstvo i šta ministarstvo misli da treba da se radi narodni poslanici. I da posle mogu svi drugi. To je red i to je vladavina prava i tako će biti i sa izveštajima i sa planom za sledeću godinu i sa svim onim što ministarstvo bude radilo. Ono u što veruješ, to moraš da radiš, da bi ti ljudi poverovali, moraš da pokažeš da zaista poštuješ svoj položaj u odnosu na Narodnu skupštinu. Dakle, radni naslov svih naših pojedinačnih planova ministarstva je otklanjanje loših ocena iz izveštaja Evropske komisije, izgradnja vladavine prava i dokazivim promenama povećanje sadašnje ocene od 2,2, najniže ocenjena vladavina prava u poslednjem izveštaju Evropske komisije. Deo te vladavine prava je naravno Skupština, ali i dijalog između vlade i Skupštine i naravno neminovno ljudska i manjinska prava kao i položaj svih manjinskih grupa. Dakle, ocenjeni smo sa 2,2, to je najniža ocena. Naš plan koji ću vam izložiti sada s nadom u poboljšanje sa vašim mišljenjem je da Srbija za 20% za godinu dana, za 2021. poveća tu ocenu i da sledeću godinu, za sledeći izveštaj Evropske komisije završimo sa najmanje 2,64. Da smo deca, a ne odrasli ljudi, to bi značilo dobar, je li tako? Dobar. A onda ćemo vrlo dobar jer služimo narodu. Ostvarenje tog plana biće uspeh i vlade i skupštine i civilnog društva i svih drugih na javnim poslovima, a svih njih iz budžeta plaćenih, da se staraju o primjeni zakona i da grade vladavinu prava. Neuspeh će biti pokazatelj zajedničke nesposobnosti da planom i rečenicama o njemu dopremo do ljudi koji treba da menjaju svoje ponašanje i usklade ga sa brigom o ljudskim i manjinskim pravima. Ishod neuspeha je takav da ćemo onda sve te rečenice koje ću danas ja razmeniti sa vama, vi sa mnom i u mesecima koji dolaze takođe, dakle sve te iste rečenice čućemo za godinu dana na nemačkom ili na engleskom, istovetne, ali uz opasku onih koji mere naš napredak sa rečima opet ovi u Srbiji ništa nisu uradili. Ja ne vidim dilemu o tome šta da biramo. Da menjamo ponašanje i da dokažemo da je Srbija ima potencijal da otkloni sve loše ocene ili da ne radimo ništa i onda ćemo sledeću godinu dočekati u istim uslovima kao danas sa istim rečenicama koje smo već čuli. Dakle, naš predlog je da sve ljude u Evropskoj uniji i u međunarodnoj zajednici prijatno iznenadimo i da dokažemo da se Srbija promenila, da zaslužimo dobrobit sumnje. Da li smo stvarno sposobni za izgradnju društva pravde, za dobrobit sumnje svih onih koji zajedno sa nama žele demokratske institucije, indikatore ljudskih prava i slobode nacionalnih manjina, prava žena, delotvornu zabranu diskriminacije i stvaranje prostora za društveni dijalog u koji će ljudi koji se inače ne podnose dobrovoljno stupati da bi odlučivali o temama koje interesuju druge ili sve ljude u Srbiji, da smanjimo monologe kojima se ogovaraju problemi i ljudi i radimo ono što rade inače uspešna društva. Koristimo dijalog kao osnovni alat demokratije. Za sve ovo, da bi se plan ministarstva ostvario, nije potreban novac, nisu potrebne investicije, osim za normalno funkcionisanje rada nacionalnih saveta i sve potrebe koje iziskuju zakoni za koje je ministarstvo nadležno, potrebna je ljudima neprocenjiva stvar. Promjena ponašanja na koje smo do sada navikli. Ponašanja kojim često kažemo pa šta, ako vidimo da se ljudska prava krše bilo gde, pa dobro, uvek je tako bilo, šta da radimo pa šta, to ponašanje moramo da promenimo. Promjena ponašanja kojom smo navikli na besmislenu rečenicu da je za primjenu donetih zakona potrebna politička volja, jer političke volje treba dok se neke odluke ne donesu. Ministarstvu za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog treba vaša politička volja da bi ovaj plan prihvatili, da bismo razumeli da svi moramo da radimo na promjeni ponašanja
i ovo je gradnja političke volje. Jednom, kad ta politička volja kaže nije ti ovo loše, dobro je to za ljude u Srbiji, onda se sve planirano ima samo primenjivati. Kako sa planom rada ministarstva, tako sa svim zakonima koje narodni poslanici usvajaju u Narodnoj skupštini ili bilo kojim odlukama i propisima koji se usvajaju bilo gde od strane bilo koga ko je plaćen iz budžeta za taj posao. To je razlog zašto će ministarstvo imati tri velike teme u okviru društvenog dijaloga, teme koje će se organizovati dijalog svih zainteresovanih, a sve tri imaju kao nadnaslov analizu primene zakona o planskom sistemu, zakona koji je na snazi i zahteva ex ante i ex post analizu svega što se tiče zakona koji se usvaja u Srbiji ili svega što usvojeni zakoni proizvode kao posledice u Srbiji. Dakle, ex ante analiza je nešto što piše u zakonu, nema ga u dokumentima i ministarstvo će raditi sve što ume da svaki zakon koji vi budete razmatrali bude imao ex ante analizu o tome kako odredbe tog zakona menjaju život ljudi u Srbiji, bilo kojih ljudi u Srbiji, kako menjaju prostor u Srbiji, jer se tako gradi vladavina prava. Takođe, saradnje je oko ex post analize, kako je donet zakon proizveo efekte na živote ljudi u Srbiji, na prostor ljudi u Srbiji i šta narodni poslanici smatraju da nije dovoljno dobro, da je loše, da treba menjati. To je srž društvenog dijaloga. Ne ogovaramo jedni druge, ne ogovaramo probleme, nastavljamo da se ne podnosimo, ali udeljujemo jedni drugima dobrobit sumnje da svako ko uđe u prostor društvenog dijaloga ima za cilj da kroz razmenu argumenata i kroz saradnju uradi nešto dobro za ljude u Srbiji. Tako rade uspešna društva. To je uz iznos bruto domaćeg proizvoda i prosečne plate ključna razlika nas i Francuza i Nemaca i Engleza i kog god hoćete. Novac i razvijenu ekonomiju ne možemo stvoriti preko noći, ali promeniti ponašanje i razgovarati u prostoru društvenog dijaloga o temama koje interesuju ljude u Srbiji, to možemo. I to je ono što ćemo mi ponuditi da se i uradi. Dakle, tri teme kojima će se baviti organizaciona jedinica za društveni dijalog biće ljudska prava u političkim kriterijima i vladavini prava. To znači su teme koje inicira ministarstvo, koje moderira ministarstvo, a biće pozvani svi zainteresovani i dobrodošli svi i bit će javno i zahtevaće i preporuke i zaključke koji će za ljude na javnim poslovima biti obavezujući. Tako se menja ponašanje ljudi na javnim poslovima. Održivi razvoj kao najšira tema koju će inicirati ministarstvo, ali svako je dobrodošao sa temom za bilo koju sektorsku politiku u Srbiji koja se tiče održivog razvoja. Jednom moramo promeniti ponašanje i početi dijalog o problemima koji su u nama, sa nama i pred nama i istog tog dana moramo početi dijalog o razvoju Srbije, kako ćemo živeti za 5, 10, 20 godina. Izvesnost je da ako ne uradimo ništa i živećemo isto kao pre 5 godina, što je s naše tačke dosta glupo, jer treba da živimo bolje i da živimo u društvu u kome se svi osjećamo bolje, većine, manjine, politički različiti, etnički različiti, kulturološki različiti, svi da radimo zajedno na to da se osjećamo bolje. I poslednja tema koju će ministarstvo inicirati je politička kultura, kultura dijaloga, kultura kompromisa i kao obaveze iz postojećih propisa i kao tema za sve zainteresovane. Nedostaje nam političke kulture, nedostaje nam kulture kompromisa, nedostaje nam svega onoga što ima zapisanog u propisima koje je Narodna skupština donela i u propisima niže snage, ali ne vidimo to dokazivo u realnom životu. I to je srž vladavine prava i zato unutrašnji dijalog. Rečenica, ponavljam, da imamo dobre zakone, ali nema političke volje da se ti zakoni primene, rečenica koju će ovo ministarstvo kruniti svakog dana, jer je besmislena. Politička volja služi,
da se odluka donese, a onda ne možeš da imaš političku volju, da li hoćeš da primeniš zakon ili nećeš da primeniš zakon, da li hoćeš da poštuješ pravila političke kulture ili nećeš da poštuješ. To je samovolja i predstavlja zajedničku štetu Srbije u celini i svemu onome kakva Srbija bi mogla da bude za relativno brzo vreme. Za sve druge teme, osim ovih koje sam navela, ministarstvo će stajati na raspolaganju svim zainteresovanim u javnom životu, svim i raznim društvenim grupama, udruženjima, svih vrsta, ljudima koje žele analize, promene i upotrebu dijaloga sa izabranim, postavljenim, imenovanim ljudima na javnim poslovima, civilnom društvu, partnerima za koje vi, narodni poslanici, smatrate da moraju da budu deo dijaloga. Dakle, dovoljno je uz naš javni poziv da svako ko je zainteresovan da se otvori neka tema u društvu sa ljudima na javnim poslovima koji su iz budžeta plaćeni da rešavaju probleme, da se to dogodi uz logistiku, asistenciju i podršku ministarstva. Mi za takve događaje, za takav tok dijaloga ne radimo ništa, osim što nudimo sve resurse znalaca, svih koji rade u ministarstvu, da pomognu u moderiranju, da pomognu u preporukama, u zaključcima i ostalo. Mi smo dužni da obezbedimo da se dijalog odvija. Plan predlaganja zakona i propisi svoje nadležnosti ministarstvo će rasporediti na ono što su prioriteti. To je zakon o rodnoj ravnopravnosti, koji će proći još jedan puta i javnu raspravu nakon prolaska na vladi. Nadam se i uz vaše inicijative i o javnim slušanjima, zato što je važno da taj zakon bude prvi koji ima ex ante analizu. Kako će on na bolje menjati život i žena i muškaraca u Srbiji? Zašto je to dobro? Zašto je dobro da bude zapisano u zakonu? Znate, ljudima iz glava nećete izbrisati nikada predrasude, negativne ocene drugih ljudi zašto su različiti, volja da se negativno definiše neko drugi. Prosto ljude koji bez razloga su netrpeljivi prema nekome koje je različit, nećete to izbrisati ljudima iz glava. Lakše ćete razbiti atom. Ja znam da razbijem atom, to nije tako komplikovano. Ali izbrisati predrasude, to ne može. Šta može? Možete da donesete zakone kojima ljudima zabranjujete ponašanje zasnovano na predrasudi. Da te različito tretiram zato što si žena, zato što si nacionalna manjina, zato što si druge vere, zato što si drugih boji očiju, zato što si osoba sa invaliditetom, ti u svojoj glavi ostani glup sa predrasudama. Država kaže, zakon ti zabranjuje da tretiraš te naše pripadnike u društvu ikako drugačije nego bilo koga. To je zakon o rodnoj ravnopravnosti. Imaćemo inicijativu i da zakon o istopolnom partnerstvu kao antidiskriminacioni i ljudskopravaški propis prođe sve instance, zato što jeste antidiskriminacioni i ljudskopravaški propis mnogo više nego uobičajen propis kojim se uređuje život ljudi. Predložit ćemo izmene i dopune i zakona o zabrani diskriminacije na osnovu saslušanih ljudi koji imaju znanje o tome šta ne valja od članova tih zakona, šta je neprimenjivo, šta ex post analiza zakona pokazuje da treba da se menje, kao i sve nedostajuće strategije koje se tiču civilnog društva, rodne ravnopravnosti, prava nacionalnih manjina, prava romske zajednice i monitoring ljudskih prava u celini multisektorski. Jedan poseban deo koji nisam ispisala u ovom planu, ali želim da podelim sa vama, pošto će biti deo i mog i našeg ukupnog dnevnog rada, jeste stanje koje imamo zbog pandemije. I dokazive činjenice da virus SARS-CoV-2 niti je rodno slep, niti je rodno neutralan. Mnogo više je zaraženih muškaraca i mnogo više muškaraca umire, a da istraživači i nauka još nisu dali jasne odgovore za to. Dakle, on nije rodno slep. On ubija više naših muškaraca. I nije rodno neutralan, jer je sva težina krize pala na žene, koje su u zdravstvu, u prosveti, procentom iznad 65%, i pala je na sve žene, jer sve žene smo dobile da brinemo o još nečemu i o još nekome. To će da proizvede posledice o zdravlju žena. Ja neću da čekamo
15 godina se to vidi, a hoću danas da se otvori dijalog o pandemiji koja nam je promenila ponašanje, jer je virus takav da nije ni rodno slep, ni rodno neutralan. Nestaće, proći će ovo vreme, ali svet koji smo živeli pre pandemije nikad se više neće vratiti. To je moje lično, duboko ubeđenje. I zato je potrebno da pričamo kroz dijalog kako treba da izgleda taj svet posle pandemije. Oko promene ponašanja. Palo mi je na pamet da poredim to kako je virus promenio naše ponašanje. Da mi je neko pre godinu dana rekao da ćemo nositi maske, sedeti sa stolicom razmaka, nećemo ići u bioskop i u kafane, bi mu rekli da je budala. Mani me. Virus nas je nasiljem bolesti naterao da promenimo ponašanje. Bilo bi sjajno da zaista svi nosimo maske, poštujemo mere i tako da mu oduzmemo priliku da jede ljude. Ali ja znam ljudsku prirodu. Mnogi su protiv, ne veruju, nije važno. Naša ponuda će biti promeni ponašanje zato što bez vladavine prava ne valja. Društvo je bolesno. Za zdravo društvo treba da imamo promenu ponašanja kada je u pitanju ono što je primenjivanje dobrih propisa koje smo već doneli. Manjinska prava, osim kroz neophodnost finansiranja svih dospelih obaveza, biće po izboru i saradnje sa nacionalnim savetima i tema društvenog dijaloga, kako zbog njihove analize, tako i zbog predloga za izmene i dopune i opšte poslove pripreme za izbore za nacionalne savete nacionalnih manjina tokom 2022. godine u novembru. Moraju biti održane te izbori. Treba nam godina dana da imamo dijalog sa nacionalnim manjinama koje će da kažu ovde zakon ne valja, ovde proces ne valja, ovde protokol ne valja i da zajedno to popravimo u okviru ministarstva, ali sa ministrima koji su i drugim nadležni za iste poslove. Posebnu pažnju ćemo posvetiti reprezentativnosti i učešću pripadnika nacionalnih manjina kako u poslovima državne uprave, tako i u drugim sektorima, jer broj pripadnika nacionalnih manjina to nije samo broj. Dakle, nije samo broj da kažeš ukupnom stanovništvu učestvuje toliko i toliko pripadnika ove nacionalne manjine, ovde ih na mestima vidljivim gde se odlučuje ima toliko i toliko. To nije broj, to je dokaz ovog društva da mislimo ozbiljno. I da bez obzira koja je nacionalna manjina bila u pitanju, nacionalna zajednica svejedno, velika ili mala, svako ima prava da bude zastupljen. Tako da bude vidljiv u poslovima državne uprave, na mestima gde se odlučuje, u drugim sektorima, jer je to neophodno da ne bi ostali samo na rečima kad su u pitanju prava nacionalnih manjina. Opšta podela sektora za Ministarstvo za ljudska i manjinska prava, rodnu ravnopravnost, civilno društvo i društveni dijalog služit će kao alat vladi Srbije na svim poslovima izgradnje vladavine prava i posebno služit će evropskim integracijama kao pomoć ogromnim poslovima po novoj metodologiji Evropske komisije, ali pre svega treba da služi učešću građana u procesu donošenja odluka. Dakle, društveni dijalog pre svega podrazumeva da moraju u tom prostoru da budu ljudi koji su iz budžeta plaćeni na javnim poslovima da rešavaju probleme i civilno društvo i udruženja i građani i narodni poslanici koji žele da neku temu reše efikasno i tako da vidimo posle u ex-post analizi kako naš dijalog proizvodi bolje u životu ljudi. Dakle, analiza odluka i predloga za promene na bolje, građani i prvenstveno civilno društvo su nezamenjiv i neophodan činilac, to je uslov bez koga se ne može. Civilno društvo čine ljudi koji dobrovoljno stiču ogromna ekspertska znanja, veštine i često su frustrirani zato što njihovo znanje je nekorisno, jer ne vide primenjeno, jer nema dijaloga, jer ne vide da neko ko je na javnim poslovima dužan da sasluša šta su to oni izanaliziraju, do čega su došli, da zaista ima uši za svest o tome da zajedno samo civilno društvo i bilo ko na javnim poslovima mogu da prave bolji život za građane.
Ministarstvo će imati regionalnu inicijativu za nosioce berlinskog procesa o otvaranju dijaloga na predlog predsednika Srbije o maloj povelji o ljudskim pravima, jer ako možemo evropskim duhom da olakšavamo kretanje ljudi preko granica, ako možemo evropskim duhom da zajedno gradimo infrastrukturne projekte i da unapređujemo ekonomsku saradnju, možda možemo istim evropskim duhom da dogovorimo regionalne dokumente o ljudskim pravima na korist svih. Ne znam koliko od nas ovde se seća male povelje, znam da se gospodin Rasim Ljajić sigurno seća. Mala povelja je bila dokument koji je Srbija, odnosno Savezna Republika Jugoslavija, usvojila u procesu prelaska na status državne zajednice Srbije i Crne Gore. Rađen je kroz dijalog, radili su domaći eksperti, ali strani. To je jedan od najboljih dokumenata o ljudskim pravima kojih sam ja imala prilike da čitam, a mi smo usvojili da dokažemo da buduća državna zajednica ozbiljno misli da radi na unapređenju ljudskih i manjinskih prava. I ja ne vidim prepreku da taj dokument ponudimo regionalno, da vidimo da se evropski duh saradnje i poštovanje i primjene ljudskih prava može i kroz posebne regionalne dokumente, jer su nam ljudska prava neophodna. Ljudska prava su kao so. Može se bez njih živeti, ali je bljutavo. I jedu se nepravde. To mogu da vam kažu svi oni koji su osetili na svoje koži da im se ljudska prava krše. Dakle, do svih nas je, hoćemo li u skladu sa propisima koji su na snazi, pročitati sve te propise i raditi tako kako u njima piše, jer je to srž vladavine prava neophodna za zdravlje društva. Ogroman posao donošenja propisa je Srbija završila, sada nam predstoji ogroman posao promene ponašanja i pretvaranja svega toga u život za koji će ljudi da kažu, jo, vidi, sve počelo je, baš je dobro, vidi, sve me poštuje, me uvažava, pa se tako malo treba, a tako puno izgleda daleko. Eto, za kraj, danas, 16. novembra, je Međunarodni dan tolerancije. Tolerancija je društvena dobrobit kojom prihvatamo, uvažavamo i poštujemo sve različitosti od nas samih po bilo kom osnovu, jer je tako bolje za sve u društvu. Tolerancija nikom ne može zabraniti da i dalje ne podnosi ljude različite od sebe, ali tolerancija, jednom uneta u zakone, zabranjuje ponašanje zasnovano na predrasudama, stereotipima, negativnim emocijama o bilo kome, a na osnovu bilo kog njihovog ličnog svojstva. Za kraj, ako izvršna vlast uopšte ima moć, priroda te moći mora biti za nešto, a nikako nad nekim, kojim se u stvari, kada koristite moć koju imate pozicijom, statusom, bogatstvom, polom, bojom kože, ako tu moć koristite nad nekim, proizvodi se samo jedan efekat, kršite njegova ili njena ljudska prava. Srbija želi promenu takve moći i takva promena moći je ideja kojom je ministarstvo nastalo. Priroda moći se teško menja, sporo se menja, ali je moguće da se promeni. I kao što žene znaju da vide moć koja se nad njima sprovodi bez obzira koji moćan oblik ljudskog bića bio u njenoj okolini, to znaju i manjine, znaju ljudi koji su osobe sa invaliditetom, znaju i svi građani ako osete da vide svoju državu pred sobom, a ta država koristi moć nad njima, a ne za njih. I nije to tako teško promeniti kako nam se možda čini, a uspeh toga je toliko veliki da je svaki napor koji ćemo, nadam se, zajedno učiniti mali i nedovoljan. Hvala vam na strpljenju, nadam se vašim predlozima i nadam se da ćemo na kraju 2021. zajedno moći nekom prigodom ili na odboru da kažemo, Bože, nismo ni znali da je sve to moglo kad smo prvi put razgovarali o tome, jer može. Hvala vam. Zahvaljujem se uvaženoj ministarki. Želim sve da vas obavijestim da su danas među nama i saradnici ministarke za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, gospođica Ivana Antić, gospodin Žarko Stepanović i
gospođa Aleksandra Rašković. Takođe, želim da istaknem da od kada je formiran 2012. godine ovaj odbor za ljudska i manjinska prava, da nije bilo ovakvog ministarstva koje se konkretno bavilo istim ili sličnim delokrugom rada kojim se bavi ovaj odbor. Međutim, to ne znači da mi nismo imali dobru saradnju i da nismo puno radili na ostvarivanju ljudskih i manjinskih prava sa ministarstvima u čijem delokrugu je tada bila su ta pitanja i sa prije svega Kancelarijom za ljudska i manjinska prava. Verujem da će formiranje ovog posebnog ministarstva biti zaista dobar osnov i temelj za sve ono što planira ovo ministarstvo da uradi, što smo čuli od uvažene ministarke. Još jednom se zahvaljujem ministarki, otvaram raspravu povodom iznetih planiranih aktivnosti. Za riječ se javio gospodin Nebojša Bakarec. Morat ćete da dođete za govornicu, nemamo instalirane, da bi se snimilo. Ne mora zbog snimanja. Dobar dan svima, veliko poštovanje predsedavajućem i naravno gospođi ministarki i njenim saradnicima. Znači, samo sam hteo prvo pitanje, to je tehničko, ali pošto sam član nekih drugih odbora, pitanje je samo ima li medija ovde? Odlično. Mislim, hoću da kažem, ova rasprava je jedna od najvažnijih rasprava koje su se do sada održale u Skupštini, pa zaslužuje ova rasprava da je snime mediji, ne da snime mene, nego da su snimili ovo što je rekla gospođa ministarka, a ne da se recimo mediji bave, na primer, kafom ili potpuno rutinskim pitanjima članstva administrativnog odbora, kome je odobreno pravo koje se decenijama odobrava na stan ili slično. Znači, ovo zaslužuje pažnju medija. Dakle, prvo bih naravno iskazao veliko poštovanje gospođi ministarki, na hrabrosti zbog toga što je uopšte prihvatila tu dužnost. Zahvalio bih se predsedniku Vučiću na hrabrosti da odabere gospođu Čomić za tu dužnost, jer posledice toga, pre svega po gospođu Čomić, mislim gospodin Vučić je navikao, su satanizacija, odnosno dehumanizacija gospođe Čomić. Meni je žao što se vi posle kao nesporna ličnost tokom najmanje 20 godina, sad ste se odjednom našli na tapetu kao sporna ličnost, što je naravno odraz vrhunskog licemerja. Ako neko 20 godina bio dobar, kako je moguće da je odjednom sada loš, a učinio je samo jednu dobru stvar? Dakle, potreban nam je, i to svi znamo, dijalog, i zbog toga je dijalog sa svim društvenim grupama. I zbog toga je jako dobro što je predsednik Republike i predsednica vlade su odlučili da ovu jednostavnu kancelariju za ljudska i manjinska prava i rodnu ravnopravnost, mislim, podignu na jedan viši nivo, na nivo ministarstva i da dodaju ono što nam je neophodno u ovom trenutku. A neophodan nam je taj dijalog, bez obzira što nismo podeljeno društvo. Mi imamo prilike, sad su američki izbori pri kraju, da vidimo kako izgleda jedno stvarno podeljeno društvo, gde recimo tokom ove godine imamo krvne sukobe širom te države, žalosne sukobe, i imamo prilike da vidimo kako izgleda stvarno podeljeno društvo. Mi nismo podeljeno društvo. Međutim, utoliko je bolje što je uočena i potreba za dijalogom sa svim onim pripadnicima, hajde da kažemo, socijalnih manjina, ne nacionalnih manjina, sa njima imamo sjajne odnose već dugo, ali da treba da pokušamo da razgovaramo i sa ravnozemljašima, i sa antivakcinašima, i sa antimaskerima, pa i sa autošovinistima, pa sa protivnicima evolucije, pa čak i sa zastupnicima krvave revolucije, to sve svedočimo. Takođe, možemo da konstatujemo i da će se taj dijalog, prilično sam siguran, da će se voditi, a on će se voditi
u mnogo boljim društvenim okolnostima nego što je to bilo do 2012. jer su napetosti u našem društvu tokom ovih 8 godina bitno umanjene. Znači, dijalog, samo da, i to je bio dijalog, je rezultirao sredinom ove godine i gospođa Čomić je i tu već dala svoj doprinos, dijalog na Fakultetu političkih nauka vezano za izborne uslove, je rezultirao značajnim poboljšanjem izbornih uslova, čemu je svoj veliki doprinos dala gospođa ministarka u Skupštini svojom velikom hrabrošću da predloži izmene i dopune zakona o izbornim uslovima. Naravno, pre svega o učešću žena, ali i mnogim drugim. Znači, mi treba da u društvene tokove uključimo sve one koji su se svojevoljno iz toga isključili, ali da probamo da im ukažemo da prosto ta mržnja ili agresija koja je na kraju rezultirala u julu ove godine napadom upravo na ovu skupštinu koja je trajao najmanje 5 dana i rezultat toga je bio opet razbijen Beograd i ono što je bilo najgore, oko 140 povređenih živih ljudi policajca. Takođe, bih izrazio veliko zadovoljstvo, pažljivo sam uspeo naravno da pročitam ovaj plan, izrazio bih veliko zadovoljstvo bukvalno na sve ovo što se nalazi na ove dve strane. Posebno bih pozdravio ovo, recimo, da je uočena potreba da se izmeni i dopuni zakon o zabrani diskriminacije, koji je naravno potreban, ali kao neko ko se dugo bavi politikom, pa sam se bavio ovim zakonom, kad je donet, ja sam uočio velike manjkavosti toga zakona, pa sada, koliko vidim, će te manjkavosti biti i uklonjene. Naravno, sve ono što je navedeno, svi ovi ciljevi lepo su uočeni kao strateški, znači gotovo bih rekao da ovaj papir nema mana, odnosno ja nisam pronašao, samo da kažem da će se ova inicijativa za zakon o istopolnom partnerstvu, koji je, prosto rekao bih, neophodan, susresti sa i uopšte rasprava o tom pitanju, znači srećemo se sa ogromnim problemima, to sami znate, i to da znate, onaj ko ne zna, znači srećemo se sa ogromnim problemima, ovim povodom i ogromnim izazovima, ali mislim da imamo snage upravo zato što nismo podeljeno društvo, da ih prevaziđemo. Takođe, rekao bih da je to jedna poslednja stvar koja možda nema ovde. Ali u okviru rasprava o ravnopravnosti polova koje su neophodne zato što je jedan pol mnogo obespravljeniji, znači ženski pol je mnogo obespravljeniji nego muški, međutim, u ovim borbama i tokovima za ostvarenje ravnopravnosti, ja mislim da je u poslednjih sigurno deceniju, dve, uočena jedna pojava da osim prevlađujuće mizoginije, se sada javlja lagano, sigurno u poslednjoj deceniji, i jedan izraz koji je prosto paralelan sa njim, nije jednak, to je mizandrija, dakle to je mržnja prema muškarcima. Dakle, kažem, ako postoji problem, postoji, to je pre svega mizoginija, dakle mržnja prema ženama, i daleko smo stigli u borbi protiv toga, međutim, kao neka moderna tekovina civilizacije, postepeno se pojavljuje i to, ta grčka reč, kao i ova prva, koja se zove mizandrija, to je mržnja prema muškarcima, tako da bi o tome trebalo voditi računa. I za kraj samo da citiram George Orwella iz one čuvene njegove knjige 1984. Sloboda, to je sloboda reći da su 2 i 2 4, ako je to dato, sve je dato. Hvala. Bravo. Dalje se za riječ javio kolega. Izvolite. Kolega Stefan Srbljanović. Tako je. Poštovani predsjedniče, poštovane dame i gospodo, poštovana gospođo Čomić, želim da vam čestitam na izboru i da vam poželim puno sreće i uspeha u daljem radu i da istrajete u ovom planu i da ostvarite sve ove ideje koje ste zacrtali. Mi ćemo svakako biti tu da konstruktivnim predlozima i učešćem aktivnom u radu podržimo svaki vaš predlog, onaj koji je dobar, ako bude loših da iskritikujemo, i to je u ostalom i suština
parlamentarizma. Prošle nedelje smo imali jedan jako bitan zakon na dnevnom redu, to je zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti i u toj raspravi čulo se nekoliko zaista nekih stvari koje nisu istinite i ja tada nisam želeo da reagujem zbog bitnosti tog zakona i krivo mi je što danas nisu predstavnici poslaničke grupe Ujedinjena dolina tu, jer ovaj odgovor se pre svega odnosi na izlaganje gospodina Imamovića koji je par navrata prozvao pre svega grad iz kojeg ja dolazim, a to je Priboj, i citiram, istakao kako pripadnici bošnjačkog naroda nemaju učešće u ustanovama koje imaju javna ovlašćenja, kao što su sudovi, policija i tužilaštvo. To bi značilo da u Priboju niko ko je bošnjačke nacionalnosti ne radi u policiji i u sudovima i u tužilaštvu. Ja sada ne mogu da vam kažem procentualno koji je to broj stanovništva, ali mogu da vam garantujem da poznajem ljude koji su bošnjačke nacionalnosti, a koji su i policajci, i sudije, i tužioci, tako da to zaista nema veze sa istinom. Druga stvar na koju bih istakao je da je stranka gospodina Imamovića u lokalnoj vlasti u Priboju. Znači, SDA Sandžaka je u lokalnoj vlasti u Priboju. I takođe ostale dve stranke, i gospodina Ljajića i gospodina Zukorlića, su vlasti u Priboju. Dakle, sve tri bošnjačke stranke su vlasti u Priboju, u lokalnoj vlasti, iako smo mi ostvarili sa našim koalicijonim partnerima ubedljivu pobedu, nismo morali da uzmemo nikoga. Ali smo pokazali svoju širinu i pokazali smo kako se odnosimo prema manjinama, jer smo želeli da bukvalno svi pripadnici bošnjačkog naroda, koje god da su opcije što se tiče svojih stranaka, budu predstavljene u Priboju. Za razliku od njegovih kolega iz poslaničke grupe za koje smo videli kako se odnose, na primjer u Bujanovcu, da imate 42% srpskog stanovništva, nismo predstavljeni u vlasti. Takođe, zaista mi smeta ta malicioznost. Kažem, krivo mi je što oni nisu danas tu, a nisam teo na toj sednici koja je bila izuzetne važnosti i koja je bila druga tema na dnevnom redu. Krivo mi je što nisu tu i smeta mi ta malicioznost kada se kaže da na tom prostoru gde mi živimo svi zajedno, da se država ne odnosi kako bi trebalo prilikom ove situacije vezane za COVID-19. Pa u Priboju žive i Srbi i Bošnjaci, znate, COVID kada napada, on ne bira koje nacionalnosti, koje veroispovesti, koje kulture. Mislim, to je, obolevamo jedni i drugi i svi zajedno imamo jednog neprijatelja. To je COVID, znači borimo se protiv te epidemije, borimo se da se zaštitimo. Država pomaže i Priboju, i Pazaru, i Sjenici, i Tutinu podjednako. Dakle, nema tu nikakve diskriminacije i nikakve loše namere od strane vlasti i od države. Za kraj, odnosno, želeo bih ovde, video sam kao neko ko je završio Fakultet političkih nauka u Beogradu i koji je na osnovnim studijama imao ovaj predmet pod nazivom politička kultura, izuzetno sam zadovoljan što ste kao jednu od svojih glavnih tema stavili podizanje nivoa političke kulture i kulture dijaloga. Zaista smatram da je to neophodno u Srbiji, da se poštuje svačije mišljenje, svačiji stav, da u parlamentu negujemo jednu zdravu raspravu i da iznosimo sve svoje stavove onako kako najbolje mislimo da treba, i svakako kao neko ko je prvi put narodni poslanik, koji je prvi put u ovom skupštinskom sazivu, mogu u svoje lično ime, a ubeđen sam i u ime svojih stranačkih kolega, da kažem da ćemo svakako biti na raspolaganju vama što se tiče svega ovoga i da ćemo maksimalno podržati sve ovo na čemu ćete raditi i što ste zacrtali kao svoje ciljeve. Hvala. Zahvaljujem se kolegi. Dajem reč, javio se Aleksandar Jovanović. Hoćete da pustim da date reč, koleginci? Bravo. Sandra Joković, izvolite. Dobar dan svima. Poštovana ministarka, poštovani predsedniče odbora, poštovane kolege,
Zadovoljstvo mi je što sam član ovog odbora i što predstavljam ljude romske nacionalnosti. Smatram da postoji velika potreba za posebnim sektorom u ovom odboru ili ministarstvu za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, koji će se baviti pitanjima Roma. Nacionalni savet Roma je jedino koordinaciono telo koje zastupa interese Roma u Srbiji. Tu je dobra saradnja Nacionalnog saveta i države. Ali isto tako je potrebno da visoko obrazovani Romi budu uključeni u ministarstvima kao što su Ministarstvo za rad i socijalna pitanja, Ministarstvo prosvete i ovo novo Ministarstvo za ljudska i manjinska prava. Ta tri ministarstva su ključna, jer su neposredno vezana za inkluziju Roma. Visoko obrazovani Romi bi mogli dati svoj veliki doprinos kao pomoćnici ministra, državni sekretari ili neki rukovodioci određenih sektora vezanih za interese Roma. Takođe i predsednik Aleksandar Vučić je dao predlog da vlada Srbije dobije veći broj pripadnika nacionalnih manjina, samim tim da uđu u državnu administraciju. To je ono na što sam htela da obratite pažnju i da uzmete ovaj predlog u razmatranje. Hvala. Zahvaljujem. Sada izvolite, gospodine Jovanoviću. Poštovani svi, neću pojedinačno se obraćam, dame i gospodo, stari i mlađi, poštovani svi, jer svi smo ovde jednaki. Želim da vam se izvinim prvo što ću imati malu tremu, obično nemam, ali nalazim se u situaciji da drugi put pričam u ovom zdanju, a prvi put da pričam u okviru odbora za koji mislim da može da bude temelj civilizacijske promene čitavog ovog društva. Do sada ga nismo imali. Čast mi je što ću biti deo odbora u društvu nekih ljudi kojima verujem, u društvu, ne mogu da kažem pod, jer je to lepo naglašeno u ovom predstavljanju, već u društvu jedne gospođe kojoj duboko verujem, kojoj se duboko divim. Pre svega divim joj se zbog hrabrosti da prihvati nešto što nije morala da prihvati. To govorim iz ličnog iskustva kada su mi rekli šta će ti ulazak u Skupštinu nakon što sam napravio karijeru kojom sam izuzetno i više nego zadovoljan, nakon što sam ostvario sebe u mnogim stvarima, nakon što sam se u medijima bavio svim ovim stvarima koje nadam se ću se baviti ovde poprilično uspešno. Rekao sam ljudima da, svima koji su mi to rekli, da je najlakše sesti i biti zadovoljan samim sobom. I da u životu je vrlo lako biti zadovoljan samim sobom, ali je teško naći način da učinite da ljudi oko vas budu zadovoljni samim sobom i da budete zadovoljni ljudima oko sebe. Iskreno, godinama sam se trudio da ispravljam sve to, shvatavši da je sve to često uzaludna misija. Često sam pravio greške o tome. Često sam pravio i ljudske greške i profesionalne greške. Razlika između mene, neskromno tvrdim, i mnogih koji su iz medija dolazili i dolaze, i u tome što sam ja svoje greške umeo da priznam. I što sam od malih nogu vaspitavan da kažem izvini, da kažem bravo i da kažem čestitam. Za sve dobro što meni ne odgovara, ali je dobro za ovo društvo. Zato se divim ovoj gospođi koja je prihvatila jednaku stvar. U mom prvom obraćanju u Skupštini upravo sam to teo da naglasim, da je možda zadatak nas koji smo došli baš tako nenadano i neočekivano i ne, pod navodnicima nepotrebno u ovu priču, da pokažemo da nije sve levo i desno, da nije sve crno i belo, da nije sve Zvezda i Partizan, da nije sve SNS, SPS, MMS, MBC, mnogo skraćenica tu postoji koje neko treba da pamti i da se prema njima usmerava. Život je mimo svega ovoga. Onda sam u jednom trenutku stao i razmislio i rekao, dobro,
ajde da kažem nešto pred govornicom i pred ministrima što se verovatno mnogima neće dopasti. I rekao sam da sam bio godinama deo nekakve opozicije. Pod tim sam smatrao da sam bio godinama protiv nečega. Bio sam deo Srbije koja je dalje većinska u kojoj su svi protiv nečega. U kojoj su, jer je protiv mnogo lako biti, mnogo je teško biti za nešto. Jer je protiv linije manjeg otpora. Kod nas se godinama glasa protiv. Hteli mi to da priznamo ili ne, kada izlaze ljudi na izbore, oni idu da glasaju protiv, pa onda biraju na licu mesta u letu šta je za. Ja sam jednom momentu pomislio da smo mi potrošili sve svoje protiv pada Miloševića, pa ćemo sad konačno moći da se usmeravamo na nešto za. Jedina partija do sada u kojoj sam bio član, bio sam samo zbog jedne jedine osobe, nakon njegove smrti nisam bio član partije, sada sam član poslaničke grupe PUPS-a, sa ponosom to kažem. To je bila partija Demokratska stranka i to je bio Zoran Đinđić. Od njega sam, mogu da kažem, jedino u životu mogao da naučim da ne treba biti ni za ni protiv, već i za i protiv, ali na jedan način na koji ovo društvo može da napreduje. Mi smo se polarizovali u svemu. Nažalost, gde god da se okrenemo, polarizovano je. Politika je ušla toliko u sfere društva, na levo i desno, toliko su ljudi postali generalno za i protiv, da mislim da ćemo mi imati jako velike probleme. I ako ne budemo učinili svi svoj neki lični napor, kao što je ova gospođa učinila, koje se, kažem, ponavljam treći put, divim zbog toga, ako ne budemo učinili neke lične napore, da neki naš konformizam koji ne moramo da ga krnjimo, nakrnjimo, ovo neće moći da bude postavljeno kao dobar temelj. Meni je čast i zadovoljstvo što ću se truditi da učestvujem u postavljanju tog temelja, jer smatram da za godinu, dve, pet ili 10 godina, kada ne budemo i bili 0,2% u matematici, statistici, već kada budemo bili bilo koliko, 0,2 promila, ali u glavama bolje nego što smo danas, bit ću srećan da sam učestvovao u postavljanju tog temelja. I uopšte me neće zanimati da li će me neki mediji predstavljati na ovaj ili onaj način, bacajući pod noge svu moju karijeru, kao što su bacili karijeru ove gospođe. Smatram da Srbija ne može i nije zemlja u kojoj sme da se ovoliko mrzi. Smatram da Srbija nije i ne sme da bude zemlja u kojoj je sve levo ili desno, crno ili belo. Smatram da Srbija nije zemlja u kojoj je bitno da se lovi da li je neko napravio pogrešan izraz, psihološkinje ili psiholog, na silu. Smatram da se tako nećemo menjati. Smatram da ukoliko shvatimo da ne smemo da budemo maksimalno polarizovani za ljude koji slepo podržavaju Aleksandra Vučića i slepo mrze sve što uradi Aleksandar Vučić, da ćemo postati za nijansu normalni. Kada sam u Skupštini rekao da kao deo te opozicije, nazovi, u kojoj sam bio godinama protiv, sam shvatio jednu stvar, da bilo koja opozicija, ne misleći sada na ovu, već bilo koja opozicija, bilo čemu u životu, ne samo politici, može da postane pozicija bilo kakva i bilo gde, samo kada nauči da za neke stvari kaže bravo, bez obzira da li se to njima lično sviđa i da li je u njihovom ličnom interesu. Dočekan sam odmah na nož nekih medija. Zato završavam svoju priču upravo sa tom temom medija, jer iz medija dolazim. Moj savet i predlog za ministarstvo je da vrlo, vrlo, vrlo veliku pažnju obrati saradnji sa medijima. Govorim to kao neko ko je od nule napravio nekoliko danas najtiražnijih dnevnih novina, ko je učestvovao u svim mogućim medijskim formatima, na svim mogućim vrstama medija. Mislim da sam jedan od retkih novinara koji je bio i radio voditelj i urednik, i TV voditelj i urednik, i sa obe strane kamere, i probao sam čak i nešto za što ljudi koji toga se gnušaju neporecivo dobro znaju da sam u tome učestvovao. Sam probao upravo zbog toga da bi znao da li valja ili ne valja, ne da o tome pričam na pamet. Poslednjih 10 godina sam u online medijima, u digitalnoj sferi, u jednoj od najzdravijih
kompanija na ovom delu sveta, Comtrade-u, i naučio sam jednu stvar, da vrlo poštujem sve te različitosti, ali sam naučio i da u medijima koje vodim moram da imam izuzetno puno mesta za ovakve stvari, bez obzira da li su one kliktane, čitane, gledane i šta kažu peoplemetri. Ovakve stvari svi mediji moraju da imaju, neki iz ličnog osjećaja, a neki da bi im to bila neka lična praonica nečiste savesti. Iskoristimo to na jedan vrlo pametan način, na način gde će ministarstvo formirati, možda, dajem samo kao predlog, jedan medijski pul, mali, ali medijski pul dobro obučenih, veštih ljudi, ne mora da bude veliki, mogu da budu pa par onako pismenih, pronicljivih, zanimljivih, radoznalih, zapravo pravih novinara, pravi novinar sada svima, svugde ovde oko sebe vidi milion tema, znači oni koji znaju da razmišljaju dugoročno, koji će se baviti, ne čekajući da to mediji sami rade, mediji su danas maksimalno brzi, konforni i ne mogu da se bave, oni mogu samo da sačekaju da im, kada kažem mi, smatram kao i ovaj odbor delom ministarstva, ponudimo nešto već gotovo. Dakle, tražimo dobre teme, tražimo dobre primere našeg grada, ali ne samo našeg, tražimo dobre primere kojih ima širom Srbije, koji su primeri izuzetnog poštovanja ljudskih prava, rodne ravnopravnosti, nacionalnih prava, izuzetnog poštovanja svega što je različito. Oni su svuda oko nas, nalaze se, ali smo mi navikli da vidimo samo ono što je loše i da ističemo to, jer loše stvari u medijima prodaju tiraže. Ponudimo im dobre stvari. Zbog čega? Zbog toga, to vam pričam iz najličnijeg iskustva, dakle, potpisujem svaku svoju reč. Svesno sam morao da godinama balansiram između toga šta će mi doneti gledanost, dostane na površini čitanost i onoga što ja lično želim i moram da imam. I onda sam shvatio da ću sve to, jedno i drugo. Kako će ko prihvatiti? Na meni nije, ali ću dati. I to sam u portalu Telereferes radio godinama. Zato vam kažem, znam apsolutnu matematiku i statistiku. Neće novinari dobiti čak ni mail koji nije kompletno sažvakan, spreman da se copy-pastuje, zakači slika i objavi u svom mediju. Moj savjet je da imamo jedan takav pool koji će se baviti, dakle, takvim pričama širom Srbije, koji će praviti takve priče i davati, slati periodično medijima, ali istovremeno da sa medijima napravimo sastanke i dogovorimo jednu medijsku podršku, medijsku saradnju za ovo ministarstvo, gde će oni u svojim medijima imati određene, ne moraju da budu ni na naslovnoj strani, ni bilo gde, ali sektore u kojima će takve stvari biti objavljivane. Neke koje ćemo im mi dati, gotove, pripremljene, neke koje će oni sami nalaziti. Možemo čak i da organizujemo da u toku godinu dana, dakle, na kraju godine ili na kraju mandata ili kako god, se napravi jedan skup gde će se zahvalnice svim tim medijima uručiti, gde se nećemo takmičiti ko je bio više human i tolerantan. Tolerancija nije stvar u kojoj možete da budete jednako kao što ne možete da budete više ili manje mrtav, ne možete da budete ni više ni manje tolerantan, već isključivo tolerantan. Dakle, mislim da je vrlo bitna stvar ta saradnja sa medijima, pre svega zbog toga, ne kupovinom, znate kako kažu, kako su medijima razmišljaju kada sarađuju sa političarima i ministarstvima, sad vam isto to pričam iz ličnog iskustva, gledaju, mediji obično kažu, pa ne znam, jel ima tu neke love, da imamo da uzmemo neki novac, pa da imamo kako ćemo tu s njima da radimo, oni misle sva ministarstva, to su budžeti, to je novac, to se deli. E sad, kada shvate da nema, pa ne znam šta je, novi način, i onda, kada ima novca, onda neko ministarstvo da određeni novac, određeno mediju, taj određeni medij nešto potpiše ili dogovori ili više od toga ili manje, oni to nešto puštaju i objavljaju. A istovremeno, zašto mi uglavnom se dešavalo da ministarstva to rade tako što kupe zapravo sebi neku odstupnicu za neke druge stvari. Ministar da novac za nešto 50-o, a onda kupi sebe da to da neće proći kroz crveno svetlo pa izaći u medijima ili nešto 50-o. Dakle, tako mnogi razmišljaju. Što se tiče ovog ministarstva, takvo razmišljanje ne sme da postoji. Mediji moraju da budu partneri, na tim sastancima mora da se dogovori partnerstvo,
medijska saradnja na bilo koji način, gde ćemo zapravo mi biti u svim medijima na jednak način i da će nas svi mediji i kritikovati, predlagati, gde će nam ti mediji davati konstruktivne predloge, gde će nam ukazivati na greške, pokazivati primere koji nisu dobri, ali isticati izuzetno dobre primere koji su dobri. Ta medijska vidljivost, kakva god da je, bit će najmanje 0,2% tas na vagi koji treba da pretegne u tom izveštaju ako je u pitanju matematika i statistika. Ali ja ponavljam, ono što nije 0,2% u matematici i statistici, to je ono što je u glavama ljudi. Čovek koji pročita dobru priču, saoseća se sa njom, iz nje će jedan promil naučiti nešto i biti bolji čovek. Nije bitan broj ljudi koji su pročitali, već šta smo kod te količine ljudi učinili da postanu za 0,1 profil bolji ljudi. I mislim da takve stvari možemo da uradimo zaista isključivo i samo u dobrom odnosu i dobroj saradnji, planskoj i organizovanoj saradnji sa medijima. Hvala vam, izvinjavam se malo dužem izlaganju, možda sam opet emotivni bio. Inače, jedva hodam, povredio sam nogu, a sam ženi rekao i da su mi ocekli današnji na ovaj prvi sastanak, bi došao da vam se svima zahvalim i poklonim. Hvala vam. Zahvaljujem se, kolega. Dajem reč doktoru Dragoljubu Ackoviću. Gospodine predsedavajući, gospođo ministarka, dame i gospodo narodni poslanici, koleginice i ja se nismo dogovarali o čemu ćemo da govorimo, što je naša greška, priznajem, ali ću ja reći nešto šire o ovome o čemu je ona započela priču. Dakle, elaborirat ću stvari koje treba da ovo ministarstvo za koje sam se poslednjih 8 godina svojski zalagao, jer sam bio zamenik direktora u Kancelariji za ljudska i manjinska prava, koja nije imala potpunu svrsishodnost za razrešavanje problema sa kojima se nacionalne manjine susreću. Kaže prvo otvoreno. Ja ću govoriti o tome kakva je situacija trenutno sa Romima i izneću nekoliko predloga. Situacija je, sačuvaj me Bože, teška i ne do Bog nikome da tako bude u buduće. Teške reči, ali istinite reči. Ako pročitamo neke od analiza koje nisu tako stare, jedno, dve, tri godine, pročitat ćemo podatak da je jedan Rom 6 puta siromašniji od jednog Srbina ili nekog drugog. Nova politička misao. I još neki časopisi objavili su mnogo toga. Dakle, polazim od toga, ali polazim još od jedne druge činjenice. Polazim od činjenice da je u vreme kada sam 2012. godine otišao u Kancelariju za ljudska i manjinska prava kao zamjenik direktora, tamo bilo 6 Roma. Koji su radili svoj posao pošteno i korektno, jer je prethodno bilo i ministarstvo, pa je imalo pomoćnika ministra, državnog sekretara i tako dalje. Kada sam 2017. godine izašao iz te kancelarije, bio sam pretposlednji, poslednja Romkinja je ostala. Eno i dan danas radi tamo to što radi, ali Roma nema. Zašto insistiram da ima Roma? Pa zato što treba da ih bude. Neću ništa da objašnjavam i neću nikome ništa da objašnjavam u vezi sa tim. Ako nema kvalifikovanih, recite mi. Ako nema pametnih, recite mi. Ako nema korektnih, recite mi i onda ćemo da tražimo ne znam koga. Ali sve to postoji. Vi ste svi svesni toga da sve to postoji i da sve to može da se reši. Uočio je to i gospodin predsednik i nekoliko puta nam je rekao. Prvi put 2014. godine na sednici vlade i rekao da posebnu pažnju treba obratiti na romsku populaciju. Drugi put je opet u pledoajeu 2016. godine to ponovio, sada opet to ponavlja pre neki dan.
Pa kad je on mogao da uoči, kako ne bismo mi Romi uočili? Naravno. No, formiranje Ministarstva za ljudska i manjinska prava, ja ga tako zovem, ravnopravnost polova i tako dalje, može da se reše mnoge stvari. Da li će ministarki biti teško i te kako će biti teško, jer ja već čitam razne priče o tome šta će, kako će, jao, jadna naša ministarka, teško njoj i šta ja znam. Ne teško njoj. Pametna je ona žena, ne treba njoj mnogo, osim hrabrosti, znanja ima, ali joj hrabrosti sigurno treba. Treba jer smo se, ja mnogo pamtim, 40 godina se bavim ovim stvarima, mnogo puta dogovarali i mnogo puta odlučivali da se i problemima Roma, naravno svim drugim, ja neću da uzimam vreme za druge, da otimam pripadnicima drugih nacionalnih manjina vreme, da se reše brojni problemi Roma. Bila je čuvena dekada Roma. Ministarstvo koje je u to vreme postojalo za ljudska i manjinska prava se uključilo, naša zemlja je bila i predsedavajuća, i kada se analizira šta se dobilo, ja tvrdim, a neka me neko demantuje, da se izgubilo. Nije se dobilo, izgubilo se. Mnogo je moglo da se dobije, mnogo treba da se dobije. Nadam se i uveren sam da formiranjem ovog ministarstva moraju neke stvari drastično da se menjaju. Pre nekoliko nedelja u vladi Srbije formirana je radna grupa za saradnju sa Romima. Ma nije nego, radna grupa. Čemu će nam radna grupa? Šta ona radi? Treba nam telo, adekvatno telo koje će se baviti određenim problemima. Ja sam upoznao mnoge zemlje i kako one rešavaju probleme Roma, i predložit ću ovde na ovom prvom sastanku jednu skicu za formiranje Agencije za inkluziju Roma vlade Republike Srbije, tačnije predlog njene strukture. Na osnovu čega? Pa na osnovu iskustva od 40 godina. I na osnovu saznanja da u međunarodnim prilikama sam video to, video sam kako funkcioniše. Učestvovao sam u formiranju mnogih takvih institucija na međunarodnom nivou, pa uzimam sebi slobodu da ministarki predložim da se napravi Agencija za inkluziju Roma, koja će imati sve atribute agencija koje rade određene poslove. Zašto striktno predlažem da bude agencija ili telo, neko, ali čvrsto formirano telo? Zato što postoji mogućnost da sa jednog na drugog, na trećeg prebacuje se odgovornost i da od odgovornosti nema ništa. Da ministarka prebaci na državnog sekretara, da državni sekretar prebaci na svoje saradnike, da njegovi saradnici prebace na ne zna koga, i onda ćemo lepo da imamo predlog. Znate, strategija za poboljšanje položaja Roma se mnogo godina radi unazad. Ali neka mi neko kaže šta je urađeno. Odmah ću se izvinuti ovom skupu i ministarki i bilo kome. Samo neka mi kaže šta je konkretno urađeno. Kad je za sebe imaš 7-8 godina rada, tako onda se pitaš zašto je nije. Nije neko to namerno radio. Nije neko za inat Romima to radio. Ne, da se razumemo. To je rađeno zato što je takav princip rada. Zato što nije postojala striktna odgovornost za pojedine zadatke, za pojedine poslove. Dakle, ta agencija bi, po mom mišljenju, zvala se ona agencija, gospođo ministarka, zvala se ona, ne znam kako, samo nama se zove radna grupa, jer se odmah setim iz vremena socijalizma, kad hoćeš nešto da zafrkneš, onda formiraj radnu grupu. Samo nemoj da se zove radna grupa, ko Boga vas molim, jer ću se uvek sećati toga. A ja sam star čovjek, pa se sećam. Ova agencija bi naravno imala, trebala da ima
direktora koji bi imao zvanje, kako je koleginica već i predložila, ili pomoćnika ili državnog sekretara. Zašto da ne? Pa bilo je pomoćnika ministara u nekim prethodnim vladama, može to da se sada uradi. Zašto da ne? Treba nam. Državnih sekretara bilo je, pa može i sada da se razmišlja o državnom sekretaru. Dakle, ova agencija bi, osim direktora, trebala da ima i stručnu službu, koja bi trebala da izgleda ovako. Najpre, rukovodilac službe, ja ću vama, gospođo ministar, ovo da dam sve. Nemojte da se mučite, sad ću ja ovo vama da dam. Ja sam za to i donao. Rukovodila službe, to bi bio samostalni savjetnik, jedan izvršilac, uslovi, fakultet i kao i za sve ostale. Nema nikakve razlike. Ako me pitate postoji li kadar, odmah tvrdim postoji kadar i nemojte da mi niko kaže da ne postoji. Neka se traži. Ako treba negde malo progledati kroz prste što se radnog staža tiče, angažovanja, pa molim vas, nisu ti mladi Romi koji imaju fakultete krivi što nisu imali prilike da budu angažovani. Krivi su oni drugi koji ih nisu angažovani, da se odmah razumemo. Ali i njih treba naterati da rade, da se zaposle državnim organima i da to bude neko stručno jezgro odakle ćemo početi. Vrlo važno mesto je mesto savjetnika za praćenje položaja romske nacionalne manjine u oblasti službene upotrebe jezika i pisma. Zašto? Pa to je jedan od delokruga saveta, nacionalnih saveta i to je jedna od stvari koja je nama Romima zaista neophodna. Mi smo, osim u Vojvodini, gde postoji program na romskom jeziku, kolega novinar je malo čas lepo govorio i ja sam novinar i to punih 26 godina sam bio novinar prvog programa Radio Beograda, vodio sam romski program, i punih 40 godina čekam da se na RTS-u napravi emisija, televizijska emisija na romskom jeziku. Nema. Pričaju se priče 40 i više godina. Zašto da ne postoji? Zašto je postojala na televiziji Priština i zašto je postojala na televiziji, i sada postoji, hvala Bogu da postoji, na televiziji Novi Sad? Šta je ovih 400.000 Roma koji žive u centralnoj Srbiji ne treba da gledaju program na svom maternjem jeziku. Ili i na drugom jeziku neka se titule. Zato smatram da ovaj savjetnik za praćenje položaja romske nacionalne manjine u oblasti službene upotrebe jezika i pisma i za pripremu državnih izveštaja o sprovođenju međunarodnih ugovora mora da bude jedno od lica koje treba da bude zaposleno. Sledim po mom mišljenju, nisam to naročito birao. Smatram da imam malo iskustva, pa predlažem ovako, može naravno i drugačije. Šef odseka za predlaganje i praćenje projekata koji se odnose na Rome. Dame i gospodo, od vremena dekade Roma mnogo je projekata koji su rađeni na temu Romi, mnogo je toga učinjeno, mnogo je toga realizovano, ali se za mnogo toga i ne zna. Ja bi rado da znam i da postoji služba koja će to da prati, pa da to bude lepo i na adekvatan način realizovano, a za to bi bio zadužen jedan od ljudi. Oblast u kojoj Romi moraju da imaju veoma veliki interes je oblast obrazovanja. I moram odmah da vam kažem da je tu i postignuto. Delimično su rezultati koji su postignuti rezultat aktivnosti i nekolicine Roma, ali smatram da su rezultati koji su postignuti u ovoj oblasti uz pomoć međunarodne zajednice i naše države dobri i zato bi savjetnik za obrazovanje treba u Ministarstvu obrazovanja i kulture bio vrlo neophodan. Sledeće što mislim da predložim je savjetnik za zapošljavanje u ministarstvu sa tim domenom, jer veoma mali broj Roma, naročito
insistiram u ovom trenutku, u ovim teškim trenucima pandemije, je zadržao svoje radno mesto i veoma teško se živi. Video sam stotine slučajeva da ljudi pokušavaju da prežive na razno razne načine na koje vas ne bih podsjećao, jer preživljavanje iz kante nije za pominjanje. Da pređem na oblast zdravlja i da kažem da smo mi tokom ovih 8 meseci, kad kažem mi, mislim na nas, Rome, koji se ovime bavimo, mislilo ministarstvo na to, ne mislilo ministarstvo na to, pomoglo ministarstvo, ne pomoglo ministarstvo. Uvaženi kolega, moram da vam se zaista izvinim i vama i svim poslanicima i članovima ovog odbora, da vas podsjetim na član 75, u kojem član odbora ima pravo u okviru načelnog pregovora da govori 10 minuta. Ja ću vas pustiti da govorite još koliko hoćete, obzirom na temu, ali da imamo u vidu, verovatno niste informisani, obzirom da ste prvi put narodni poslanik, da budemo koncizni i da sve ono što želimo i što je vezano za temu, kažemo u tih 10 minuta, da bi svi dobili šansu da nešto kažu. Zahvaljujem vam i izvinjavam se svima. Nisam znao da 10 minuta, mogao sam da govorim i 5. Da samo pobrojim oblasti za koje smatram da treba da se u ovoj agenciji razvijaju i da se pokriju. Socijalnu zaštitu, lokalnu samoupravu, kulturu i informisanje, posebno bih voleo da bude zaista, i to bi otprilike uz jednog ili dva tehnička sekretara bila struktura i šema ove agencije koju sam ja želeo da predložim i čiji ću konkretan predlog dostaviti ministarstvu, ministarki Čomić. Svima vama još jedan put se izvinjavam, prvi put govorim. Hvala vam. Da li se još neko javlja za reč? Niko? Onda želim da zamolim ministarku da da završni osvrt na sve ovo i da i vas zamolim da budete koncizni, obzirom da nas čekaju novinari, prije svega vas. Tako. Redom kako smo se čuli, najvažnije od svega mizandrija, odnosno jedna pojava koja se da definisati kao poseban negativan mrzilački stav prema muškarcima, biće tema za dijalog zbog toga što, znate, pol ne možete da birate. Naprave vas devojčicom ili vas naprave dečakom, nema izbora. Rod vam društvo definiše kako treba da se ponašate ako ste devojčica ili ako ste dečak. On je društvena kategorija, društveni konstrukt. I on se menja. I žene su odavno počele borbu jer im se nije dopadao model koji je društvo smislilo, a da me nije pitalo šta ja treba da radim. Čekaj, prijatelju, malo da porazgovaramo. I žene su definisale kako hoće da im se menja društvena uloga. I borile se za to i razgovarale među sobom. I promene su se dogodile. Životi žena danas, koji imaju 30 godina, nemaju nikakve veze sa životom njihovih baba. Isto su se promene dogadili muškarcima, ali oni nisu o tome razgovarali. I vi jedan puta imate 30-godišnjake ili milenijalse koji nemaju model. Oni su dosta usamljena bića. Oni ne razgovaraju ni sa kim. Njihov život ne liči na život njihovog oca. O dedi da se ne govori. A oni ništa nisu za to kao uradili. Nekako se desilo. I tu se, kao u svakoj nezaštićenom modelu, javila koliko i kako to će biti tema dijaloga, važno je, jer svi imaju pravo na život bez mržnje. Broj zaposlenih i dileme u izjavama jednih ili drugih poslanika, zato je najbolji društveni dijalog. Dođemo svi, dođu služiti, koliko nas ima? Roma, Bošnjaka, Mađara. Šta treba da radimo? Da nas bude onoliko kojim brojem dokazujemo
da zaista mislimo ono što piše u papirima o položaju nacionalnih manjina, bez obzira da li su relativna većina, kako su političkog opredeljenja, tako mi sve jedno to nije. U tom smislu i visoko obrazovani Romi, ja sam vrlo zadovoljna što sam svedočila uključivanju Roma na fakultete, i u tom smislu je i dijalog koji će pokrenuti gospodin Acković sa svojim idejama jedno mesto koje ćemo mi pripremiti s nadom da će i narodni poslanici učestvovati. Mediji, ovde je skoro pa bio izgovoren predlog da uz vašu ideju i vašu pomoć mi smo na raspolaganju da se napravi javno slušanje o slici ili percepciji ili stanju ljudskih prava u našim medijima. Da vidimo kako to izgleda, šta mi o tome uopšte znamo i šta bismo mogli da menjamo, da se to promeni na bolje. Dakle, zahvalna sam vam pošto imamo vrlo ozbiljne teme za budući dijalog posle sastanka sa nacionalnim savetima. Zahvalna sam za sugestije i nadam se da će i ovaj plan i vaša saradnja kao i vrlo čvrsta kontrola i kritička misao za sve što ministarstvo bude radilo ostati živahna, jer je važno da gledamo u budućnost i da onakva Srbija kakvu želimo da vidimo 16. novembra 2021. bude ona Srbija koju pravimo svojim rukama. Samo tako se i pravi. Nema ko nego mi da to sve obavimo, a nije teško i možemo. Hvala vam. Ja se još jednom zaista zahvaljujem gospođi ministarki na tome što nas je zaista uputila i dala osvrt šta će to biti u fokusu rada ovog ministarstva. Ovoliko interesovanje i ovoliko započetih tema, pa reći ću, zaista otkriva jednu želju većine poslanika da manjinama i svim drugim ljudima u ovoj državi bude bolje, da konzumiraju na pravi način, kvalitetan način svoja i ljudska i manjinska prava. I mislim da ćemo zaista puno raditi, a sam izbor ministarke kao persone koja je osvedočena u borbi za ta ljudska prava i koliko vidim daje svima nama jednu inicijaciju i zaista potiče nas da u ovom mandatu učinimo mnogo toga da svima, prije svega manjinama i onima koji su, da kažem, na neki način diskriminisani u ovoj državi, bude bolje. Hvala vam i zaključujem ovu sednicu za danas. Hvala.